tako. Ja se ne sjećam toga. Pa dobro, ja mogu, zato što mnogo se toga promenilo od kad sam vas video. Kada si ti spoznala da to nije to, to se sve desilo zapravo u Eliti. Da, tako je. Kako ti sad gledaš na to? Pa gledam na prošlost koju ne bih voljela nikada da ponovim. Kad sam vidjela da to nije to, pa možda posle nekih 20-ak dana kad smo mi izašli odavde mesec, tako da kad smo počeli da živimo zajedno, ja sam vidjela da to nije to. Pa dobro, ali si se udala, mislim, dala si negde kao reč, zavetovala si se. Sigurno kada si odlučivala da se udaš, verovatno si u tom trenutku, sad pričam, samo me zanima, verovatno si uzela u obzir razne stvari i nisi već tako lako rekla da. Pa, očigledno da nisam dovoljno razmislila i da to nisam shvatila kao nešto, kao neku ozbiljnu stvar. Dobro, Anđela, je li tebi smeta što ona bila u braku sa ženom? Znaš kako, iskreno, da ti kažem, nije mi to uopšte nešto što je pohvalno za nju, lepo za nju, s obzirom da ja stvarno verujem u to da je to bio njen, kako da kažem, ispad, neki njen eksperiment u tom trenutku koji je pritom započet u realitiju, u svim tim zidinama. Smatram da je ona bila tim trenucima, kako da kažem, psihički možda i nestabilna i sve ostalo. Da, ona je to uradila sama, sama je to želela da uradi. Tako da to je bila njena želja, to je bila njena odluka. Tebi generalno ne smeta ako je žena imala tako eksperiment sa ženom? Generalno, mi zanima, sad nije bitna ona, nego evo, da nije ona. Ne smeta ti to, kao znaš, bila je sa ženom, probala sa ženom, dobro, udala čak za ženu, nije problem, nego ne pravi ti to problem u... Pa ne pravi mi. Kod ulaska u vezu. Ne pravi mi problem. Nije mi pravio problem sa njom. Šta drugo da ti kažem? Znaš, mislim da za nju, da njoj to sve nije bilo potrebno, da to nije nešto što je njoj trebalo u životu, ali ne pravi mi problem čim sam s njom u vezi, znaš. Znači, u ozbiljnosti i regularnoj vezi. Da. Ne može sad da prođe neko vreme pa ja da kažem, sad zamaram ti to. Znači, nemaš onu frku, izađe u grad, da li će svidi žensku ili mušku, sad je to opasnije. Mislim da se više neće svidi žensku. Ne. Ne da mislim, nego sam siguran. Dobro, ok, jel ti misliš, to uvijek me zanimalo i to su ljudi, dobio sam gomilu pitanje, čitat ću vam poslije pitanje, šta pitaju ljudi s Instagrama. Anita, jel tebi je, smatram, jedino homoseksualno iskustvo? Da, prvo, verovatno mi je zbog toga bilo i zanimljivo, jer ja sam se vodila, mislim, do nekog trenutka, dok nisam upoznala njega, da u životu treba sve da se proba i to me je dovelo neki problem, mislim, napravila sam neku grešku koja nije trebala, ja smatram da to nije trebalo. I misliš da ne može više nikada da se ponovi tako nešto? Sa ženom? Pa mislim da ne može. Okej. Sad pijemo vas kao par, Stanislav, tvoja priča, okej, ti je Maja. Ajde tebe.